mladi bi rekli, ulaganje u nauku danas je isto što i kupiti satelitsku antenu, a živjeti u šatoru. Dobronamerni bi rekli, ulaganje u nauku i obrazovanje je jedna od stvari, ako ne i jedina, koja nas iz tog šatora može izvući. Odlučili ste se za nauku, živite sa naukom od nauke. Da, nauka je paralelni život za naučnika, bio on na početku naučničkog puta ili na zalasku. Ima 7 kora, ali uz dobru postavku i odnos društva prema njoj, višestruko je korisna. Mladi naučnici, dobro zvuči. Dragi studenti, počinje vaš akademac. Dragi naše kolege, da li živi nauka, tema je današnjeg akademca. Sigurna sam da među vama ima onih kojima je nauka izbor, uzor, a mnogima i budućnost. Naš današnji sagovornik je izabrao nauku za svog vernog saputnika i ima mnogo toga da podeli sa nama. Stiže nam profesor Goran Stojanović, zamenik pokrajinskog sekretara za nauku i tehnološki razvoj. Dobar dan, dobrodošli, izvolite. Dok se vi udobno smestite, pogledat ćemo zajedno našu današnju anketu. Pitali smo naše studente šta oni misle, da li živi nauka. Da li nauka ima život u našoj zemlji? Pa verovatno da. Naravno, ima. Ima. Pa slabo, teško. A da li je dovoljno zastupljena u sferama društva, dovoljno popularizovana nauka? Nije uopšte. Nije dovoljno popularizovano, trebalo bi još malo. Stidi se ovladi. Jeste. Ali na društvenom ima u smislu kao festivali, kao što ima recimo onaj što organizuje, čini mi se, Fakultet tehničkih nauka, zove se Noć istraživača. A imaju li mladi naučnici istraživačku perspektivu? A, slabo. Naravno. Mislim da nema, iako imaju veliku želju za radom. I ono, postoji generalno veliko interesovanje za to, iako ova država stvarno ne pruža nikakve uslove za to. A kako zamišljaš nauku 21. veka u Srbiji? Pa... Bez komentara. Kao jednu veliku crnu rupu. Profesore, dobro dan, dobrodošli još jednom. Dobar dan. Vi ste po prvi put kod nas u studentskoj emisiji. Kažite nam prvo šta mislite o ovim komentarima naših studenta. Pa, da vam se zahvalim što ste me pozvali u vašu emisiju koju jako cenim. Meni je uvek zadovoljstvo da poslušam i mišljenje druge strane, u ovom slučaju naših mladih studenta i naučnika. I u principu sve što čovjek radi, pogotovo ovakav društveno odgovoran posao, važno je da čujete i drugu stranu za koju zapravo sve to radite. Meni i rezultati ove ankete govore o tome da bi češće trebali da imamo ovakve emisije i češće zapravo da govorimo o tome koliko se u Srbiji, odnosno konkretno na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, ulaže u nauku. I nadam se da ćemo o tome danas govoriti. Naravno, zato ste i tu. Evo, možemo da vidimo iz ankete, iz naših ranijih emisija, prosto sve više mladih ljudi želi da se bavi naukom, dok s druge strane i dalje se govori da je to skup sport, upravo zbog restriktivnog budžeta, tako da dolazi do smanjivanja aktivnosti i naučnika, ali i mladih budućih istraživača. Ono što je važno da razumemo, da budžet za nauku nije samo na nacionalnom nivou, odnosno na pokrajinskom nivou, kome ću ja danas konkretno govoriti, već najveći broj naših ambicioznih profesora i mladih naučnika se okreće i budžetu Evropske unije za projekte i onda vam to omogućava jedan kvalitativni skok, prvo da budete u toj međunarodnoj areni, a drugo veliki broj projekata koji donosi sredstva, što za opremu, što za putovanja, što za usavršavanje mladih istraživača. I mogu da vam kažem da trenutno na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine se realizuje 176 međunarodnih projekata koji značajno doprinose budžetu uopšte za nauku kada se pogleda u celini na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Mi smo, Pokrajinski sekretarijat za nauku i tehnološki razvoj, daje podsticaj naučnicima koji apliciraju za međunarodne projekte. I mogu vam reći da sredstva koja su povučena iz Evropske unije, znači dobijena i donešena ovde u Vojvodinu, su 13,5 puta veća nego ona koja smo mi uložili da podstičemo te naučnike da pišu projekte i da učestvuju na međunarodnim projektima. Znači, tih nekih rezultata ima. Tako da, ja mislim da će to u budućnosti sve više i više biti vidljivo.
Da li ti događaji, pomenuli ste i 176 projekata, nama najpoznatiji festival nauke, Noć istraživača, zaista mogu da, da kažem, na neki način zadovolje tu glad za naukom? Ja mislim da su to odlične manifestacije i pored tradicionalnog festivala nauke koji se organizuje u maju, mi Pokrajinski savet za nauku takođe i finansijski sufinansira, odnosno podržava i jednu i drugu manifestaciju, jer mislimo da su značajne za promociju nauke i da prosto i obični ljudi, pa i deca, studenti, đaci srednjoškolskog uzrasta budu upoznati sa trenutnim aktivnostima nauke kod nas i na Univerzitetu u Novom Sadu. Akademac, mi ovde jesmo zaista okrenuti nauci, imali smo čak i naše mlade uspešne naučnike koji su bili u CERN-u i zaista smo uživali u njihovim iskustvima i događajima. Zanima me da li smanjenje budžeta može da utiče i na njih, s obzirom da afirmacije u CERN-u znamo dosta košta. CERN je jedan ogroman projekat iz multidisciplinaran koji koristi i bit će koristiti čitavno čovečanstvo, a ono što mogu da kažem da i naša zemlja, odnosno istraživači iz naše zemlje učestvuju u 4 podprojekta, odnosno projekta u okviru CERN-a i otprilike finansijska sredstva koja treba odvojiti uopšte za učešće u tako velikom projektu su reda oko 1 milion švajcarskih franaka i po podprojektu otprilike oko još 100.000. I do sada smo uspeli da to pratimo i nadam se da će to biti i u budućnosti tako, jer stvarno je to ogromna šansa i za naše naučnike i za naše kompanije da daju svoju kontribuciju čitavom projektu centra i CERN-a i da se usput i vrati kroz znanje i iskustvo koje su tamo stekli i da posle možemo to i ovde da apliciramo. Mi studenti voditelji ove emisije smo vrlo ponosni na naš univerzitet i sigurna sam da bi mnogi bili srećni kada bi Novosadski univerzitet dobio mesto na Šangajskoj listi. Koliko zapravo sekretarijat podržava napore našeg univerziteta da se nađe tamo? Mi smo isto prepoznali veliki značaj i naš cilj je zapravo to što ste vi sad rekli i svima bi nam to jako značilo. Još u martu ove godine pokrajinski sekretar je, da kažem, proklamovao naš cilj da za naredne 2 godine budemo na Šangajskoj listi među prvih 500 najboljih univerziteta u svetu. Mogu vam reći najsvežije podatke, da smo trenutno negde između 550. i 570. mesta. Približavamo se prvih tih 500. Ono što je važno, prvi put, pošto u 2013. godini se analiziraju broj, recimo, objavljenih naučnih radova u 2012. Prvi put u 2012. godini smo preskočili 1000 publikovanih naučnih radova u vodećim svetskim časopisima na Univerzitetu u Novom Sadu. Da, kao ilustraciju da vam kažem da je 2003. godine bilo 120 takvih radova. Sad ih ima za 10 godina 10 puta više i to će biti, ako ovakvim trendom nastavimo, mislim da imamo veliku šansu koju ne smemo propustiti da za 2 ili 3 godine bude Univerzitet u Novom Sadu na Šangajskoj listi. A to je velika stvar, ne samo prestiža, nego kada strani studenti žele da studiraju negde, oni gledaju listu tih prvih 500 i to je velika šansa za nas da imamo još veći broj studenata iz inostranstva ovde, što ne samo da bi poboljšalo i finansijsku situaciju, nego bi bila značajna promocija našeg univerziteta da neko ko završi ovde se vrati u svoju zemlju ili neku drugu i da govori o tome koliko je kvalitetno obrazovanje i znanje koje one ovde steknu. Znači, polako, ali sigurno. Mi ćemo nastaviti naš razgovor. Prvo jedna mala pauza. Tijena Stojančević jeste student master studija na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu i zaista je pravi primer posvećenosti nauci. Već godinama unazad dobija nagradu za prosek 10.0. Ukoliko je već niste upoznali, vreme.
član Univerzitetskog parlamenta, član Naučno-nastavnog veća Prirodno-matematičkog fakulteta, član Senata Univerziteta. To su samo neke od stavki koje se mogu pročitati u biografiji Tijene Stojančević, studentkinje Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. Već drugu godinu zaredom kao student prodekan pomaže studentima, a evo šta to podrazumeva. Budem na neki način veza studenata i dekanata i da... Znači, da budem tu za studente u smislu da im pomognem koliko god mogu ako imaju neki problem vezano za samo studiranje ili za studentski život vezano za domove, menze ili i također da ih informišemo raznim, ne znam, konferencijama, kongresima, novim zakonima vezanim za školstvo. Velika odlučnost i entuzijazam, to su svakako osobine koje Tijena posjeduje, a koje posebno dolaze do izražaja kada priča o svom pozivu. Rekla nam je zašto se odlučila za finansijsku matematiku. Još kao dete, igrajući se, ušla sam u svijet matematike kroz različite igrice sa brojevima, tada ne sluteći da će to jednog dana biti moje životno opredeljenje. Sada zašto sam se baš opredelila za finansijsku matematiku, a ne za neki drugi smer? Pa to je iz tog razloga zato što sam vidjela mogućnost da sa ovim smerom spojim praksu i teoriju, odnosno da teorijska znanja iz matematike koja sam ovdje stekla jednog dana mogu da primenim u oblastima financije, ekonomije, na različitim berzama, tržištu itd. Sada kao veoma perspektivna studentkinja, Tijena nam je otkrila šta je neophodno da bi neko postao zaista uspešan. Kontinuiran rad, posvećenost radu i prosto studenti treba da shvate da je zaista bitno da budu prisutni i psihički i fizički na tim predavanjima. Znači da ne dolaze na predavanje i na vežbe iz tog razloga da bi jednom dobili potpis ili bodove, nego zaista predavanje i vežbe omogućuju da polovinu gradiva savladaju već na vežbama. Da je njen recept dobar, dokazuje i činjenica da je Tijena dobitnik mnogobrojnih nagrada i priznanja. Neke od njih su stipendija Fonda za mlade talente Ministarstva omladine i sporta, stipendija Ministarstva prosvete i nauke, kao i nagrada Dositeja za postignut uspeh u 2009. godini. Jednu nagradu izdvojila je kao najdražu. To bi svakako bila nagrada za postignut uspeh u toku studiranja, odnosno nagrada za završene osnovne studije sa izuzetnom prosječnom ocenom 10.0. Iz tog razloga zato što ona predstavlja jedan kraj perioda mog života koji sam, mogu da kažem, sa dobrim uspehom završila i nadam se da ću tako isto završiti ove svoje master studije. Tijena je jedan od onih studenta sa kojima je jako lepo raditi iz dva razloga. Jedan je što je dobro izabrala fakultet koji studira, jer je to zaista sposobna, a drugi razlog je što je uvek jako zainteresovana i što prati šta se dešava, raspoložena da nauči sve što je novo. I ja mislim da je pred njom zaista jako lepa karijera. Iako još uvek nije završila master studije, Tijena već uveliko razmišlja o novim stepenicama koje treba da pređe na putu ka uspehu. Volela bih da upišem doktorske studije. U svakom slučaju volela bih da to bude ovde kod mene u mojoj matičnoj kući na PMF-u, ali još imam godinu dana master studije pa ću da razmislim o tome. Tijena, još jedan sjajan primjer naših uspješnih studenata. A sada se malo vratimo na možda vaše iskustvo. Vi, pored pozicije pokrajinskog sekretara za zamjenika pokrajinskog sekretara za nauku i tehnološki razvoj, ste redovni profesor na Fakultetu tehničkih nauka. Predajete elektroniku. Kao student ste jedan deo vaših studija proveli u Parizu, je li tako? Da, kao profesor, da. Zato želimo da vas pitamo kako vi gledate na, recimo, proces ispraćaja naših studenta u inostranstvu s jedne strane i s druge strane njihovog sigurnog povratka ovde. Ono što je važno, a to je imati širinu u životu. U svakom smislu te reči, a pogotovo u nauci koja je jedan beskonačan prostor za nova otkrivanja i nova saznanja. I zbog toga je važno da mladi ljudi, ambiciozni studenti imaju priliku, pa sad ko hoće da iskoristi, neka iskoristi, ko ne želi, nije obavezno, i da jedan deo svog školovanja ili kasnije usavršavanja može da provede u inostranstvu na nekoj od prestižnih institucija.
I pošto je pokrajinski sekretarijat prepoznao taj značaj, mogu vam reći da mi imamo akciju Kampus Evropa, odnosno jedan projekat gde koji sufinansiramo od 2007. godine. U 2013. godini smo sufinansirali 10 najboljih studenata na Univerzitetu u Novom Sadu sa PMF-a, Pravnog fakulteta, Filozofskog fakulteta, Medicinskog fakulteta i oko 4 miliona dinara sve ukupno smo podelili za njihovo usavršavanje u vodećim svetskim institucijama, obrazovanim u Finskoj, Nemačkoj, Austriji i tako dalje. Kako su povratne informacije? Ono što oni imaju obavezu, a to je da kad se vrate, da nam dostave pisani izveštaj o rezultatima i iskustvima. I pošto su to sve mlada i pametna deca, ja mislim da je to najlepši proizvod Srbije i Vojvodine u ovom slučaju i najlepša promocija naša, jer svi oni tamo pokažu to pametno i lepo lice naše zemlje, a sem toga znanja koje su tamo stekli mogu posle da primene ovde u našoj zemlji. Rekli ste da ste jedno vreme predavali u Parizu kao profesor. Kažete nam možda vaše iskustvo sa studentima tamo i studentima ovde, kako bi to usporedili? Pa, otprilike je slično. Meni je, ja sam 2011. godine tamo proveo jedan semestar predajući na Univerzitetu u Parizu i ono što je bilo interesantno da njihovi studenti možda su više okrenuti ka industriji i veći deo njih nastavi svoju posle radnu karijeru u industrijskom sektoru, tako da oni imaju čitave laboratorije jako dobro opremljene od strane industrije, znači od strane kompanija, jer onda je lakše da ako vršite edukaciju na sličnim sistemima i mašinama koje posle koristite u industriju, da imate lakši period prilagođavanja. Znači, većih od početka spremaju za posao. Većih od početka spremaju za rad u industriji, da. Mi sada na vezi imamo Aleksandra Kobilarova. On je student medicine, istovremeno predsjednik Saveza studenata Medicinskog fakulteta i predsjednik univerziteta, parlamenta univerziteta u Novom Sadu. On će nam se javiti preko Skype-a. Ja za njega imam samo nekoliko pitanja, tako da sve ćete čuti. Ćao, Aleksandre. Ćao. Evo, ja sam te predstavila našem gostu i našim gledalcima, a za tebe imam nekoliko pitanja o povećanju cena u menzi i u domovima. Povećala su se cene u domovima prve kategorije i u domovima druge kategorije, što na nekom godišnjem nivou iznosi između 4300 i 4500 dinara. Isto tako su se povećale cene obroka u menzi između 10 i 15 dinara. Kaže mi, da li će ostati ove cene ili nas možda očekuju još i veće? Ćao. Imali smo dve opcije rešavanja cena. Prva opcija je bila da zaista prihvate naše smanjenje koje smo tražili, to je da ostane nivo cena kakav je bio. Međutim, to bi imalo neku drugu stvar za posledicu, a to je da cena, da kvalitet smeštaja ishrane bude niži, što je naravno neprihvatljivo. Jednostavno, njihovo objašnjenje je da država nema para. I to je isto bilo i za stipendije koje smo takođe tražili da ostanu na 8,5. Prosleku, oni su rekli da može 8,5, ali onda će biti niže stipendije. Tako da to je bio jak argument, zaista država zaista nema para. I onda smo rekli, dobro, ajde, neka ostanu cene. Mi smo iskoristili njihovo povećanje cena da se izborimo za neke druge stvari koje smo imali u našoj peticiji. Ne znam da li si upoznata sa time. Slobodno podeli s našim gledacima. Da, važi. Naša peticija imala 6 tačaka. Za sada smo se izborili za dve, to je da 48 bodova ostane kao uslov za rangiranje i da iza iduće godine ostane 6 rokova, a ne 5 kako su planirali da smanje. I mi smo bukvalno to povećanje cena hrane i smeštaja iskoristili da se izborimo za neke naše zahteve. Imali smo razgovore i sa zamenikom ministra obrazovanja gospodinom Stuparom. I toku godine ćemo još insistirati na ostalim našim zahtevima. Teško da ćemo moći da spustimo cene, kažem, zbog generalno povećanja cena, njihovo opravdanje u tom, iako plate nisu skočile, ali zaista država nema para, kažem. S druge strane, pokušat ćemo u toku godine da se izborimo za neke druge tačke peticije, pogotovo vezano za stipendije, da se to malo drugačije organizuje, da bude procentualno podeljeno po broju budžetskih mesta, ali mislim da je to nešto najpoštenije. I što se tiče stipendija, i što se tiče smeštaja u domovima i tako dalje. Kaži mi, da li je bilo možda problema oko skupljanja potpisa za peticiju?
Ja, kod nas na medicinskom fakultetu je to išlo dosta brzo. Naši studenti su dosta organizovani i bukvalno za mesec dana mi smo već skupili više od pola potpisa. Odlično, hvala ti Aleksandra, drago mi je to čujem. Želim srećno u daljoj borbi i hvala vam što se borite za sve nas studente. Ćao! Hvala vi, ćao! Profesore, čuli smo nešto o gorućim problemima studenata i njihovom rešavanju, a sada se vraćamo na razgovor sa vama. Kažite nam kako teče proces akreditovanja fakulteta na našem univerzitetu. Ono što je dobro, to je da je većina fakulteta već završila drugi krug akreditacije, znači nakon 5 godina imaju obavezu da se ponovo izvrši akreditacija i da se vidi da li se sve pravila akreditacione komisije poštuju i da li su ispunjena. I mislim da gotovo većina fakulteta, odnosno svi na Univerzitetu u Novom Sadu je i prošla i ovaj krug akreditacije. Ono što mogu da vam kažem od aktivnosti našeg sekretarijata, po prvi put ove godine smo uveli redovne inspekcijske kontrole svih kako državnih, kako tako i nedržavnih fakulteta i visokih strukovnih škola na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Dakle, naši prosvetni inspektori provode od 5 do 7 dana u zavisnosti od veličine fakulteta i visoke škole na toj instituciji i proverava se sve i onda se dobije nalog mera da se eventualno neke nedoslednosti otklone. Ako je sve u redu, onda je to još jedna dobra potvrda da zapravo rade potpuno u skladu sa pravilima i da tako i samo i treba da nastave. Znači sve od finansiranja do načina rada? Sve, zajedno sa našim prosvetnim inspektorima i naša budžetska inspekcija iz vlade autonomne pokrajine Vojvodine. I to je, da kažem, dovođenje u potpuni red jednog čitavog sistema visokog školstva na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine. U prethodnom periodu se samo po predstavkama ili eventualno nekim žalbama izlazilo na teren, a sada sve visokoškolske ustanove redovno, vršimo redovne kontrole. Da li su se to same institucije žalile, su mogli i studenti? Mogli su i studenti, može bilo ko da podnese čak i anonimno predstavku, mi postupamo i u tome, može mailom da se obrati meni i po tome postupamo. A kažem, najbolja preventiva je to što mi već sami vršimo redovne kontrole. Kažete mi neku vašu poruku studentima koji zaista vole nauku i koji se nadaju da će uspeti u njoj. Pa ja mislim da je to jedan divan poziv, ne zato što sam ga ja odabrao. Negde 2007. godine ja sam dobio između ostalog nagradu dr. Zoran Đinđić za najboljeg mladog istraživača na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i prilikom dodele sam rekao da neki ljudi kažu da se bave naukom, a u stvari nauka je moj život. I toliko jedan lep deo života kad stalno imate nešto da otkrivate i čak ta glad za novim otkrivanjem i za novim saznanjem, za saradnjom je nekad mnogo jača od bilo kakvih drugih motiva. I ono što je interesantno, to je da vam to bavljanje naukom omogućava da dosta putujete na konferencijama, da sarađujete isto tako sa sposobnim i pametnim ljudima iz čitavog sveta, da učestvujete na nekim interesantnim projektima, da stvarate nove kontakte i sve to skupa čini jedan zanimljiv život. Znači, nekako ima poslova koji su repetitivni, znači stalno ponavljate neku istu aktivnost, ovde je uvijek nešto novo i to je ono što vas vuče napred i što vam negde očuvava vitalnost i mentalno, a i uopšte osmeh na licu. S obzirom na celokupnu situaciju u našoj zemlji, iz vaše priče vidimo da se ulaže u nauku i da zaista tu postoji neki rad i neki rezultati. Međutim, ipak mi se čini da treba mnogo više. Pa da li nauka uopšte može da živi i da preživi ovaj neki težak period kod nas? Pa ne, i u pojedincima svakako da, ali mlađe generacije. Tako je. I u ovom periodu, i u prethodnim periodima, ja mislim da kad zemlja bi mogla da se pohvali uspesima sportista i naučnika, zasigurno. Tako da, i naravno, stanje u nauci uvek bi bilo dobro i bolje da imamo i veće ulaganja i veći budžet,
ali je trenutno stanje u nauci srazmerno i ulaganje srazmerno u opštem ekonomskom stanju u zemlji. Ali ono što mogu da kažem, evo da vam samo nabrojim par aktivnosti našeg sekretarijata, mi odvajamo značajan deo sredstava za podršku recimo mladim i studentima, ali i mladim naučnicima sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine da odlaze na inostrane konferencije, da tamo publikuju svoje radove i rezultate istraživanja i mi to finansijski podstičemo. Takođe, ako se organizuje neka konferencija ovde ili neki skup i to sufinansiramo, onda prevoz studenata i tako dalje. Znači, tu ste za podršku, otvoreni ste za nove stvari? Tako je. Studenti mogu da napišu mail? Apsolutno. To nam je bitno da čujemo. Hvala vam zaista što ste bili danas sa nama i hvala vam na svoj toj veri u mlade i u nauku. Drage kolege, hvala i vama što ste danas bili sa nama. Obećavamo da se vidimo sledeće subote u malo većem sastavu, sigurno, a do tada lep vikend i uživajte. Ćao!